Generalno pitanje, gospodine direktore, da li ste zadovoljni posle objavljivanja rang lista i zainteresovanošću učenika za vašu školu? Kako ste ove stvari? Pa evo ovako, naravno da nismo zadovoljni. Od dva odelenja koja smo po konkursu imali dozvolu da upišemo, tehničar za polimere, gde je kvota bila 27 učenika, upisali smo 25, tako da tu i možemo da budemo zadovoljni. Kod zanimanja tehničar za zaštitu životne sredine, upisali smo samo 10 učenika, tako da imamo još slobodnih mesta. To je na neki način iznenađenje. To jest iznenađenje, ali naravno moramo da imamo u vidu da smo dozvolu za upis tog smera dobili neposredno pre upisivanja liste želja, na nekoliko dana. Koliko god se mi trudili i vi ste nam u tome pomagali da obavestimo i učenike i njihove roditelje o toj promeni, pretpostavljam da je to jedan od uzroka zbog čega nije veće interesovanje za taj smer, jer su verovatno učenici i pre toga videli da u konkursu nema tog zanimanja, verovatno i doneli odluku šta će drugo da upišu, možda neki nisu ni znali i bili obavešteni sa tom promenom. Tako da, stvari stoje tako, nadamo se da će se javiti još nekoliko učenika u drugom upisnom roku, ima 7-8 neraspoređenih učenika, koliko imam informaciju. Probat ćemo da je to odelenje formiramo sa 15-16 učenika. Ima li na listi učenika koji su izrazili da im je to prva želja da se upišu? Uglavnom su se i kod polimera i kod zaštite životne sredine učenici sa prvom, negde drugom, trećom željom, pa najviše prevlađaju prve želje.